Hello, ćao ljudi, pozdrav iz Norveške. Jedan važan video za vas koji mi pišete povodom raznih stvari, dolaska života u Norvešku i imam da vam postavim jedno bitno pitanje. Zašto vi želite da dođete u Norvešku? I samim tim bit će i meni lakše da vam odgovorim, a bit će i vama lakše da sami sebi odgovorite. Evo reći ću vam prvo samo jednu stvar, da nekretnine strašno idu gore. Mi smo došli u septembru 2019. i tada smo plaćali cirka 1000 evra kuću, ili ajde Norvežani koji me prate nekad mi zamere što govorim u eurima, 10.000 kruna. Znači to je manje više to. Tu negde vam dođe 10.000 kruna, nekih 1000 eura mesečno, plus vam na to ide recimo struja i internet, negde vam možda bude uključen internet, ali struja uglavnom ide odvojeno s obzirom da je izuzetno struja otišla gore. Međutim, evo već sada, znači 2,5 godine kasnije, pričam vam za naš mali grad Orkanger koji ima 15.000 stanovnika i da se polako krenem ispravljati i dosta nam se grad širi, naseljava. Nešto, koliko sam videla posljednji put da čak kreće počinjemo da imamo 18.000 stanovnika. Sve u svemu, znači mi smo mali, to želim da vam onako podvučem. Znači ne mislim ni na Oslo, ni na Bergen, ni na Trondheim, ni na Tromso koji su mnogo veći gradovi, ne znam kakve su tamo cene nekretnina, super, mislim mogu uvek da pogledam na Finu, ali pričam vam kod nas. Znači samo 2,5 godine kasnije, za isto ono što je nekada trebalo tih 10.000 kruna, sada vam treba 12-13.000 kruna, neki idu i do 15.000 kruna, zato što je gotovo nemoguće naći kuću za život. Kada kažem kuću, to je zato što je kod nas konkretno bukvalno 99% su kuće, znači samo 1% imamo, ja ne znam, 3-4 zgrade ovdje, to su zgrade, ne znam, na 3 sprata, to je nešto smiješno, ljudi ne vole da žive u stanovima, a plus i da volite da živite u stanovima, cena stana od recimo 85 kvadrata, koji je uglavnom znači dnevna i 2 spavaće i terasa, vam je identična kao kuća od 120-30 kvadrata gdje imate svoje dvorište i svoj komfort. Bez šale, doslovno identična. I onda naravno da će ljudi pre da izaberu kuću. Ali šta je poenta? Naprimjer, neko me pita da li mogu da preživim sa jednom platom, da li mogu da uštedim mesečno 1000 evra, pa se onda stanem i zapitam, čekaj, ako ćeš ti da dođeš sam i da radiš sam i da ne znam, možda zarađuješ 30.000 norveških kruna i ako ćeš platiti stan zajedno sa internetom i sa strujom možda 15.000, tebi će ostati još 15.000 kruna. Ja stvarno ne znam koliko će tebi trebati na hranu, na garderobu, da li ti tamo neki koji želiš da dođeš ili si već došao, želiš da uplaćuješ, ne znam, treninge, da li imaš neki kredit koji još uplaćuješ u Srbiji, da li si potpuno sam ili imaš ženu, decu, porodicu koju planiraš da dovedeš pa ti trebaju pare za to. Znači to je jako teško dati neki fasit, znači neki stvar, da kažem, konstantan odgovor za svaku osobu jer smo svi mi drugačiji. I šta je poenta? Morate sebi da razmislite da li vi želite da dođete u Norvešku, da ovde živite zauvek, znači da se potpuno preselite fizički i psihički i da ovde gradite svoj novi život, da sakupite pare, da kupite ovde svoju nekretninu, svoj auto, sve što vam treba, ili ste neko ko ipak možda želi da nastavi da živi u toj Srbiji ili Bosni ili Hrvatskoj. Nije bitno da živite, svi se razumemo, zato uvek kada spomenemo sve vas iz Eksiju. Onda je druga priča, znači onda ste vi možda neko ko će doći sam, možda će vama biti dovoljna soba da živite kod nekoga ili neko podrum, znam da neki izdaju neke podrumske sobe, pa ćete iznajmiti nešto najjeftinije moguće i radit ćete što više samo da biste uštedili novac i vratili se tamo gde želite se vratiti i tamo da kupite možda nekretninu ili šta već. To ne znam. Ja uvek uglavnom pričam iz perspektive života u Norveškoj i ostajanja ovde zato što je to moja želja i moj cilj. Znači, moje mišljenje je da nikada u životu ne bi dozvolila sebi da potrošim toliko svojih živaca, vremena i novca da dođem ovde, obezbedim sebi norvešku autorizaciju za rad, stalne boravišne dozvole i sve što mi treba i da onda se vratim u Srbiju, što sam ja tu radila, bukvalno ništa. Znači ja sam se vratila od onoga što me ubijalo i od čega sam pobegla glavom bez obzira. Ali kažem, svi smo mi drugačiji. Zato ja živim drugačije možda nego neko ko želi da uštedi i da se vrati nazad i da kupi tamo nešto. Tako da ne morate i meni da odgovorite, nego je samo bitno da vi sebi odgovorite zašto vi želite da dođete u Norvešku, koji je vaš
cilj uopšte dolaska ovde. Znači, moj cilj je bio taj da dođem ovde, potpuno se preselim ovde, zauvek živim ovde, uživam u blagodatima ove zemlje, uživam u slobodnom vremenu i da jednostavno, ne znam, osnujem porodicu ovde, kupim nekretninu ovde, penzionišem se ovde i tako dalje, a u svoju domovinu odlazim samo možda 2 puta godišnje, eto, da vidim svoju porodicu, još uvek su na žive bake i deke, imam mamu, tatu i sestru i želim njih da vidim na kraju krajeva. Mogu oni isto da dođu ovde da vide nas kada je čitavo ono stanje s pandemijom prošlo, znači sada više nema nikakvog problema. Tako da ja sam neko ko mnogo voli da putuje, uvek gledam, sada će maj, najviše državnih praznika je u maju, pa onda vidim, ne znam, da mi šefica namestila da imam slobodan četvrtak i petak, pa slobodan vikend, to je 4 slobodna dana i odmah razmišljam, gde bi mogla da odem na 4 dana da nije tako daleko, da obiđem neki grad u Evropi. Znači ja bukvalno živim ovde, ja ništa ne štedim da kupim nešto u Srbiji, nego ću uštediti da kupim nešto ovde, ali zaista živim ovde onako punim plućima, ne bahato, znači nisam nikako mislila na to, nego znači ja ne štedim novac niti da šaljem za Srbiju, niti da dovodim nekoga ovde, znači suprug ja smo već stigli ovde i to je to. Nama je ono poenta, dobijemo platu, platimo prvo račune, to je prvo i osnovno, tako sam i vaspitana, znači prvo platiš svoje obaveze, ono što ti ostane staviš deo u šteg, deo nameniš na putovanja, na neke stvari koje tebe čini srećnim, da li će to da bude, ne znam, gitara, ako volite da svirate, da li će to da bude novi telefon ako vam treba, novi laptop, kafa, aparat za kafu ili apsolutno, znači nove knjige, nove patike, to je vaša stvar. Znači tako mi funkcionišemo, mi uvek kad dobijemo platu, odvojimo šta je ono što treba da se plate režije, šta je ono što ostavljamo nama za našu dušu, ne znam, kozmetika, šta već svima nama treba. I šta ćemo, ne znam, da li ćemo 2 puta mesečno da odemo u neki restoran, da obiđemo možda neki muzej, posjetimo neki grad, nije ni bitno. Znači ja zaista živim ovde, imam nameru da živim ovde i uglavnom su moji videi iz te perspektive. Ali opet, kažem, nema problema, podržavam i vas, samo uvek mi napišite zašto želite da dođete ovde. I najvažnije je da objasnite sami sebi. Znači stavite na papir ili ne morate, samo popričajte sami sa tobom zbog čega ja to želim da se ocelim i šta je to trulo u državi Danskoj. Ja sam vam rekla da sam se u Srbiji razbolela i ne možeš da ozdraviš tamo da si se razboleo, zato sam došla ovde da ozdravim i prijatelji koji me znaju ceo život, njih je malo, ali oni mi zaista kažu da sam se ja mnogo prolepšala u smislu one unutrašnje lepote, da nekako sve više pozitivnosti izbije iz mene, zato što meni Norveška jako prija, meni prija ova priroda, meni prijaju moje kolege, moji ljudi, vi koji ste na Instagramu i na Fejsu, ja stvarno ne mogu baš sve to da kačim na YouTube, kratko bude. Znači recimo mi smo se oprostili, naša šefica predivna, divna, koja nam je bila jednom period kod nas, je prešla u Trondheim, tamo će sada biti šef i onda smo napravili, tako reći, oprošteno veče. Otišli smo svi zajedno prvo na večeru, a onda smo svi zajedno otišli na kuglanje, znači ovdje imamo kuglanu koja je predepa, ima 6 ili 7 onih staza za kuglanje, znači možete da poručite neki snack, hamburgere, sendviče, nešto da popijete, nije ni bitno. I baš smo se onako fenomenalno zabavile, provele, znači ja ovdje sam pronašla te neki socijalni život, onoliko koliko treba ženi od 37 godina. Vi koji dođete možda sa 20-25, razumem da vam treba nešto više, ali ne brinite, znači Trondheim, Bergen, Oslo, oni dosta imaju koncerata, festivala, sad na leto će svašta nešto biti. Naravno da ću želeti da sve to posjetimo zbog COVID-a koji je baš nastao kada smo se mi doselili, nismo mnogo toga mogli da vidimo, ali čak i ovde kod nas u Orkangeru na obali mora bude letnji muzički festival, Trondheim takođe, mislim to nam je stvarno na pola sata. Tako da sad kad je leto i proleće više ću obilaziti i više ću, da kažem, živeti taj neki norveški život i uvek će zavisiti od vas kako se vi prilagodite, koliko ste vi otvoreni za nove stvari i za nove druženja. Možda smo mi tamo navikli, ne znam, da se nađete kod kući da roštiljate, ali ovde se prilagodite nečemu drugom. Naprimjer, oni ovde vole da idu na to kuglanje, ok, meni je bilo fenomenalno. Oni vole da voze kajak, moja koleginica čak ima supruga koji je njoj napravio kako se zove električni kajak, jer inače muž je elektroinženjer i to izgleda fenomenalno, znači baš mi je poslala video kako su se vozili jednim jezerom ovde u Norveškoj, tu u blizini gde ona živi. Tako da, jednostavno se prilagodite aktivnostima kojima se oni bave i opet možete to da radite sa svojim kolegama ili ne znam sa svojim partnerom, nije ni bitno.
to uopšte nije problem, znači uklopit ćete se. Samo je bitno da znate zbog čega ste došli, a ako objasnite sebi zašto ste došli, imate cilj, mnogo lakše kad idete ka tom cilju. Kao što je moj cilj bio da položim norveški jezik, da položim nacionalni fakt, dobijem norvešku autorizaciju za rad koja mi važi do penzije i onda sada mogu da radim sve što mi duša ište, šta hoću, da isprobavam neke razne stvari, volim da vozim onaj električni skuter i da tako obilazim, ne znam, botanička bašta koja je prelepa u Trondheimu, želim da vidim neki muzički muzej, volim da obilazim obalu, volim da krstarim brodićem kroz Trondheim, da vidimo kako izgleda malo stari grad sa te rečne ili morske strane. Znači, mnogo stvari ima koje ovde možete da radite, samo je jako bitno da shvatite da ne možete ovde da nađete novu Srbiju, novu Hrvatsku, novu Bosnu ili toga slično. Znači, jednostavno vi ovde nalazite Norvešku i gradite svoje nove prijatelje u novoj sredini i pokušajte da razmišljate kao recimo kada ste odlazili na fakultet, ako ste studirali, znači vi ste tamo isto nekada bili novi, niste znali nikoga, ali ste pronašli neke nove prijatelje, sa njima možda izgradili neke nove stvari koje volite da radite i to radite. Escape room koji postoji u Srbiji postoji takođe i ovde, znači možete da idete sa svojim kolegama, prijateljima, to i budite inicijator, nemojte što da se plašite da vi budete ti koji ćete reći hajmo negde da nešto zabavno radimo, uvek će neko da prihvati. Dovoljno da prihvati jedan ili dvoje, onda to krene lančanom reakcijom, pa onda mogu i svi. Znači puno snage, strpljenja, sreće svima vama koji ćete tek da dođete, hrabro napred i samo dobro, da kažem, objasnite sebi šta ja to želim od Norveške, Švedske, Nemačke, ne znam gde idete, bukvalno imigracija je ista gde god da ste krenuli, morate znati šta to želite kako biste lakše podneli taj proces i te promjene koje vas čekaju. Želim vam svima jedan divan dan, pišite slobodno šta vas zanima, snimat ću vam sve što poželite. Pozdrav od Bojane Hedoniste.